Koliko ih bude, Mateo? Pa bude ih kad imamo zajedničke, oko 20-ak, a danas imamo posebno po sekcijama probe, danas će ih biti oko 5, pa u svakoj probi imam 3 puta. Da, da. Ne, njemu on nema, ja sam imao slabo na petak. Jesi uvrediti bra? Jesi prikošen rajk? Ako ne bude neka glavna, jedna. 1, 2, 3.